Najmanje tri ukrajinska vojnika predala su se danas u Azovstalu, izjavio je portparol Narodne milicije Donbaske Narodne republike Eduard Basurin. Koliko sam razumeo, tri ili četiri čoveka su se tamo danas predala, jer više nisu mogli da se kriju, naveo je Basurin i dodao da će vreme pokazati koliko je još ljudi ostalo u Azovstalu, prenosi agencija ITAR-TAS. On je ranije izjavio da je moguće da se u Čeličani još uvek nalaze desetine ukrajinskih ekstremista, koji se kriju po tunelima u nadi da će uspeti da izađu i pobegnu kada procene da se situacija stišala, navodi ruska agencija.